Maja Mihajlović, učenica 4.1 odeljenja obrazovni profil poslovni administrator, proglašena je za đaka generacije u ekonomsko-trgovinskoj školi Vuk Karadžić u Staroj Pazovi. Svakodnevno putovanje iz Krnješevaca nije bilo lako, a trebalo je i mnogo truda, rada, odricanja. Njen cilj je bio da nauči što više. Bilo je, da kažemo, teško doći do ove titule jer stvarno sam naporno radila i, što kaže, uvijek sam gledala da sve ocene ono budu petice ili slično i baš sam pazila na to i jako mi je bilo stalo jer kasnije kada upisujete fakultet ili ti neku dalju školu, jako su vam važni bodovi. Mislim, nisam se iskreno obazirala da ću dobiti ovu titulu, meni je više bila interesantna Vukova titula iz razloga što mi upravo i ona donosi onih važnih 40 poena za dalje. Za sportistu generacije proglašen je Predrag Pijetlović iz istog odeljenja. Ovu školsku godinu je u pet odeljenja završilo 135 učenika, od kojih 38 sa odličnim uspehom. Po rečima učenice generacije koja planira da upiše ekonomski fakultet, ali i direktora škole Vladimira Marinkova, posljednje dve godine su za ovu generaciju bile sasvim novo iskustvo i drugačije u odnosu na sve prethodne. Ponosni smo na njih, naravno, ali opet tu je sada može naići na ti problema što nisam imali direktno kontakta sa nastavnicima, što je mnogo toga bilo online. Ali prevazišli smo nekako i nadam se da će imati uspeha. Mislim, svilo je svima tako, ne samo u našoj zemlji, nego na celoj planeti, pa znači snalazili smo se kako smo znali i umeli i nadam se da će biti sve u redu. Da će uspešno upisati fakultete, oni koji žele da se zaposle, da će se zaposliti na radnim mestima koje vole i koje žele. Zbog epidemije koronavirusa, mnoga takmičenja i planirane aktivnosti nisu realizovane. Morali su zajedno da se prilagođavaju novonastaloj situaciji. Iz ove škole, sad kako izlazimo, sad kako se približava taj kraj, shvatila sam da sam mnogo toga naučila i da sam stekla dosta dobrih prijatelja, ali žao mi je zato što se rastajemo i svi imamo neka drugačija interesovanja i svako odlazi na svoju stranu, tako da bojim se da će se tu kontakte s vremenom izgubiti. Preuzeta diploma i svedočanstvo o završenom srednjoškolskom obrazovanju za mlade ljude znači kraj jednog doba, možda najlepšeg dela života. Tu je počela mladost i odavde se kreće na novi životni put.